jedna nagrada, kako se zove, učini da se neke od njihove drage osobe osjećaju loše zbog toga. Jednostavno, prvenstveno mislim na Sanju i Baneta, naravno, što se matora onako potresla. Ja sam prvi odbio zadatak koji je bio sličnog tipa, pa sam bio nagrađen što sam odbio zadatak. Znači, bio sam nagrađen što sam odbio zadatak i kao prava ljubav, ono, bravo, bravo, bravo. I eto, nagrada za tebe. Znači, ne mora Kakav ništa, je tvoj karakter? naravno, ne mora, po meni ništa ne mora po svaku cenu. Ne, Znači, naravno, ne znam samo šta sam malo nagrada, reći, šta? ništa ne mora po svaku cenu da se uradi. Kao što, ajde da su svi uradili, pa ajde, idemo svi, kod svi tu imali Tako. muju. Ako nisu svi, šta ti sad tu, mislim, ono, ako znaš da će nekome to Ja smeta. ne, pa i da Pa su ne, svi, pa mislim, samo na naravno. njih bio. Samo ja Ja nisam da što nisam. ja bi Ja sam ja na konkretno moju za to ličnu stvar, rekao. ne mislim na vas, nego ličim na Ja tu sam ličnu konkretno za stvar. to rekao, jer ona meni Ja prijatelj, znam da je iskrena i znam koliko je to da te pogodilo. sam rekla, pošto je pisala jasno i glasno u pismu da je treba svi da učestvujemo, jer da nije, da ne učestvujemo svi, ta poenta tog, znači nije bila poenta zadatka da dobijemo svi po 1000 dinara, poenta zadatka je bila da se ispuni neka želja. S obzirom na to da nismo svi učestvovali, meni je bilo totalno glupo što, to možda neću da komentarišem druge ljude, meni je zaviralo to što, eto, Jovana tako, što je sinoć doživjela nervni slom, bukvalno. Sanja je usuno ljutila na mene, iskreno, ne znam zbog čega. Ja sam joj još juče kada je krenula da se vezuje sa Banetom, rekla, znaš da će Jovana da se naljuti, ona je rekla, zna. Ja sam se okrenula i otišla, treba da je... Samo tim njenim postupkom pokazala je meni bar da je zabole, da joj nije stalo, i zašto bi ja pokušala posao što nešto da pričam. I to nije prva situacija u kojoj je pokazala to, više puta je to pokazala, dosta puta smo pričali, ja sam svaki put, evo ne kaže, ona bila na Sanjinoj strani, branila Sanju, govorila Jovani da je posesivna, ljubomorna, Sanja to ne zna, verovatno, tako da, može što se mene tiče slobodno se ljutim mene hoće, ja sam uvek iskrena, uvek kažem ono što mislim da je pravedno i fair. Sinoć nije ispala prema Sanji, ni malo, prema Sanji, prema Jovani, korektna po meni, jedan zadatak, jedan taj film, spa, šta god da je bilo u pitanju, nije vredno da se izgubi osoba koja može da ti bude za ceo život. Pritom, oni si, imala su ljudi koji komentariše